prvi utisak kad smo ušli u hotel i došli do recepcije, dočekali su nas ljudi sa osmehom na licu, ljubazno, i svaki dalji trenutak je bio takav. Znači, bilo gde da smo kod doktora, na tretmanu, kod fizioterapeuta, u menzi, sve je bilo besprekorno. I ono što ovaj kolega Slobodan i ja kažemo, izvanredna je hrana. Sve što smo probali, sve je izuzetno ukusno. Tako da, stvarno, kažem, sve pozitivno. Sad kad sam došao, malo obilazim Zlatibor, ne mogu da ga prepoznam. Mislim, zbog izgradnje i svega toga. Ali Zlatibor, samo Zlatni Bor, šume, šetnja po tom vazduhu je prava stvar.